Mladi futbaleri Šumadije i tokom ovih vrelih letnjih dana vredno treniraju u parku Bukovičke banje. Generacija 2010. Razgovaramo sa Vukašinom, Pavlom i Todorom. Vukašine, ti kao kapiten pred svega se osvrni na ovu sezonu koja je iza vas. Završili ste drugi na tabeli. Da, bila je teška sezona. Pobedili smo par utakmica i dosta izgubili. Imali smo i neke teške baš utakmice, tako da sve o svemu dobro što smo drugi. Upravo to, drugo mesto pokazuje da ste onda i vredno radili i trenirali i da ste ipak bili dobri i uspešni. Da. Kako je protekla sama sezona i što se tiče treniranja, da li bi možda i neki protivnički tim posebno istakao kao važan i bitan za koje se i pripremate možda za narednu sezonu? Pa Radnički Kragujevac. Sigurno, oni su nam najteži protivnik. Kako je trenirati u parku, u hladu ovih platana? Na što to ovih dana posebno obraćate pažnju kada je trening u pitanju? Da li je to više kondicija ili sa druge strane upravo ta sprema koja je važna za fudbalere? Kondicija. Vežbe, trčanje? Da, samo vežbe, trčanje, klekovi i to je to. Koliko puta nedeljno sada imate treninge? Sad, dva puta nedeljno. Je li sve ovde u parku ili trenirate i na terenima? U parku, a uveče imamo na stadionu u Bangladešu. Kaži mi, kako ti ocenjuješ sezonu? Jesi li zadovoljan pre svega svojom igrom prošle godine? Ja sam zadovoljan i mislim da smo odlično odigrali ovu sezonu. Kojeg bi ti protivnika izdvojio od protekle godine da je nekako vam zadao najviše muka? Pa isto Radnički iz Kragujevca, oni su nam najviše zadali muka. Je li teško trenirati sada tokom leta ili vam to možda ne pada teško s obzirom da ste na raspustu pa vam nekako dan je ispunjeniji svakako? Pa da, imamo dva put dnevno treninge i onako malo je poteško. Šta teže pada ovde u parku? To trčanje ili možda vežbe, sklekovi, trbušnjaci? Pa trčanje. A kakav je kapitan bio prethodne sezone? Šta je to što vam je i on pričao možda na terenu? Koji su to savjeti koji vam je trener davao? Pa bio je odličan kapitan, stvarno bez greške. Je li važan kapitan kada pričamo upravo o celosti celog tima i o tome da budete onako uigrani i da budete pravi tim? Da, kapitan je važan da bodri svoje saigrače. Stefan, Veljko i Luka, pet lići fudbalskog kluba Šumadija, također prošlu sezonu u stvari završili na drugom mestu. Kakva je bila sezona, kako je ocenjujete? Pa vrlo teška. Igrali smo dosta utakmica i jeste da smo pobeđivali, ali smo imali i jakih protivnika. Kaži mi, koji je bio nekako najteži protivnik, ko vam je to najteže palo? Apolon iz Kragujevca. Jesu li oni možda i bili i prvi na... Da. Yes. Uvijek je nekako ta glavna borba između prvog i drugog mesta. Sada vredno radite i trenirate i dalje. Hoće li biti pauze možda preko leta što se tiče treninga? Verovatno hoće. Kako je trenirati u parku, drugačiji ambijent? Pa lepo je, baš priroda. Na što sada posebno obraćate pažnju tokom treninga ovdje u parku? Pa na trčanje. Kondicija, sada najviše na tome radite. Rekli su mi i sagovornici pre vas da nekada trenirate i dva puta dnevno. Da, imamo trening u 9 i u pola 9 uveče na Bangladešu. Kaži mi, šta je tebi interesantnije? Koji trening ti je nekako sada, da kažemo, interesantniji? Da li ovdje u parku ili... A ovdje u parku. Možda zato što vam to malo i fali. Da. Kakav je teren u Bangladešu sada, novi reflektori, sve urađeno? Baš je lepo urađeno. Očekivanja za narednu sezonu? Da, sezona će da bude isto malo teža, ali daćemo sve od sebe. Možda da završite i na prvom mjestu? Da. Koji bi ti savjet trenera izdvojio kao nekako važan pred svaku utakmicu, pogotovo utakmicu protiv ovakvih nekih suparnika koji su vam teži i koje ocenjujete onako kao problematični? Pa da igramo našu igru, da što nam trener kaže da to radimo. A koliko radite i na ovakvim treninzima upravo u parku, na tom zajedništvu i na tome da budete pravi tim? Znamo da je fudbal onaj pravi timski sport. Pa trudimo se što bolje da radimo i da damo 100% od sebe.
Znamo koliko fudbal iziskuje upravo te snage i kondicije na terenu, treba pretrčati taj teren dosta puta tokom utakmice. Koliko su onda važni ovakvi treninzi kada radite upravo na toj kondiciji? Znam da i na ostalim treninzima radite na tome, ali u parku je trening posvećen upravo samo kondiciji i toj spremi. Pa treba, i važno je da treba, na utakmici se mnogo trči, pa ovdje kondiciju steknemo i onda nam je lakše na utakmici. Jel se bodrite malo i ovdje u parku da uspete da odradite trening do kraja, ili je trening onako lagan za vas koji ste u kondiciji? Trudimo se što bolje da radimo, i malo se zezamo i malo radimo. Dopušta trener i to malo da se šalite, ipak ste na raspustu, pa da bude malo relaksiraniji trening. Pa da. Kaži mi, koliko dugo ti treniraš fudbal? 6 godina. A zbog čega baš fudbal? Šta te i to sad privlači da budeš i redovan na treninzima? Šta je to što je u fudbalu čarobno? Nekako mi je zabavno da dajem golove, da trčim, da se družim s drugarima i da putujem kod drugih klubova, da igram utakmice i to. Kaži mi, kako ti ocenjuješ prethodnu sezonu? Pa, dobro je. Je li ima neka utakmica koja je tebi ostala onako u posebnom sećanju? Da li zbog težine, da li zbog neke važne pobede? Pa, Apolon iz Kragujevca. Zato što u zadnju minutu kad je Vule dao gol za iznenađenje. Kaži mi, koji je trening tebi nekako bliži, interesantniji? Da li kada radite upravo te neke fudbalske cake ili kada radite na kondiciji ovdje u parku? Kada radimo na kondiciji. To vam je sada svima interesantnije. Je li teško ustati rano ujutru, sada na raspustu i doći na trening? Ne. Navijem alarm i lako ustanem. Zbog čega fudbal za tebe? Fudbal zato što mi je zanimljiv, volim fudbal i volim da se družim sa drugarima. Je li to ono što i trener kod vas razvija, upravo to drugarstvo, prijateljstvo, sa druge strane fair play i sve ono što vas čini i dobrim ljudima pored toga što ste dobri fudbaleri? Da.